Dozivalo u pomoć, Miljani Kuleć je sinoć pozlilo tokom emisije Pitanje novinara. Ona je vrisnula u jednom trenutku i zadržala se kako bi rekla da ide krv na nos. Lepi Mića odmah skoče da je pomogne i izvede je iz emisije. Miljana je kukala, Mića se obrati u kameru pored kapije. Miljani nije dobro, ide joj krv na nos, rekao je Lepi Mić. Miljana je nastavila da leže na betonu i da kuka kao i da traže parad za pritisak i doziva Lepog Miću.